Poslednjih godina u Beogradu i šire pozitivna psihologija na sve strane nas nekako susreće i počeli smo, čini se, da razmišljamo bolje, konstruktivnije, pozitivnije. Mnoge knjige su nam pomogle u tome. Međutim, šta se dešava u našem poslu? Od misli do realizacije, kako teče taj put, gde smo stigli, gde se trenutno nalazimo, ali najavit ćemo jedno interesantno predavanje koje nas očekuje 5. novembra u Sava centru i Bob Proktor će upravo govoriti na ovu temu. Sa nam u studiju emisije za Beograd profesor dr. Nikola Čanak. Dobar dan, dobrodošli. Dobar dan, bolje vas našli. Šta vi kažete, da li Srbi, da li Beograđani, da li Novosađani razmišljaju pozitivnije nego ranije? Pa ne bih baš rekao. Ipak ne. Ne, zato što gro ljudi su reaktivni ljudi, te kad ih jako stisne, onda počnu da otkrivaju šta zapravo sve mogu i počinju da se snalaze na načine gde onda sinergistički deluje i njihova kreacija, ali deluje i ono animalno u nama, borba za opstanak, preživljavanje i tako dalje. I u tom kontekstu ta gravitacija većine je veoma izražena, tako da dok se većina ne pokrene, onda, što bi rekli, je teško i retko naći izuzetke, a ti izuzetci su onih 2-3% koji menjajući sebe, menjajući okruženje, ostavljaju neki trajni ili dugoročniji trag za sobom i to je motiv i razlog zbog koga sam se, pored svoje osnovne struke, evo već 3 decenije posvetio primjenoj psihologiji, jer ta razlika između teorijskog znanja i primenjenog znanja je često fenomen nekih paralelnih ravnih, gde većina ljudi ne pređe taj Rubikon, ne napravi taj iskorak, znate, i onda imate paradoksalnu situaciju. Mi smo sjajni savjetodavci, u stanju smo da ljudima suštinski pomognemo kad su u problemima, nedaćama, izazovima, ali zato kada se nama to dešava, onda u najboljem slučaju citiramo Njegoša i nadamo je nebo zatvoreno i tako dalje. Tako da, eto, to je ta neka priča u varijanti u kojoj ta pomodarnost je nešto što takođe odbija ljude, zato što danas imate puno ljudi koji su videli u tome nekakvu marketinšku, materijalno, finansijsku ili statusnu podršku, interes i tako dalje. I onda su proglasili sebe kompetentnim za takve stvari. To su ljudi koji često pokušavaju da zakrpe svoj život tako što se projektuju druge, pomažu drugima i tako dalje. A ja opet sam stara škola i meni je to bio hobi čitav život. U uslovima u kojima i kao sportski trener sam uočio principe. Znate, ono što je interesantno za širi auditorijum je činjenica da ja sam u životu obučavao, trenirao mnoge šampione, od sporta do života, posla i tako dalje. Postoji tu nešto zajedničko za sve šampione. A to je? To su dve stvari ispred zagrade. Jedno je da unapred zna da koliko god puta pao, koliko god puta doživeo neki neuspeh i tako dalje, će se dići i nastaviti. I naravno ono drugo, a to je da uočava principe. Jer ako vrtimo 5-6 principa kroz svih 7 aspekata života, od fizičkog zdravlja preko emotivnog, socijalnog, duhovnog i tako dalje, mi unapređujemo život, unapređujemo kvalitet života i ostvarujemo tu taj ideal svakog normalnog čoveka, to je da bude sretan, da bude zadovoljan. Dakle, moramo imati dobre principe, svrsishodne principe, nikako negativne. Mi sve to teorijski znamo, da se razumemo. I to nije problem teorijski naučiti. Međutim, taj fenomen pretakanja znanja u umeće je nešto što ljudi prosto naprosto nisu skloni ili nisu u stanju. Šta je prepreka, šta vi kažete? Pa prepreka je onome što se zovu zone sigurnosti, kao kažu Hrvati, odnosno zone komfora kod nas, zato što tu se osjećamo konforno ili sigurno, zato što su to naše navike. I onda, i kad pokušamo nešto, a nažalost okruženi smo probačima, mi krenemo kao od sutra ću drugačije i tako dalje, i onda kada naiđemo na tvrdo, kada naiđemo na teško, onda brže bolje idemo u pobegnuto i onda se vadimo, u zatečeno, naviknuto, i onda se vadimo. Imamo različite izgovore. Onda je varijanta kao, eto, nisam ja te sreće, da smo se ranije sreli, bilo bi drugše sve i tako dalje. I tu je suštinski problem. A razlog zbog koga se beži nazad je strah od nepoznatog, strah od neizvesnosti. I ono što je veoma bitno, to je da ako taj mrak nije osvetljen putokazima, svetionicima, ciljeva, ako čovjek ne zna zašto se menja, onda je u problemu. I ima još jedan aspekt koji mislim da je bitan, a to je da
u motivacijalnom smislu, a za svako postignuće je potrebna motivacija, motivi i akcija, znači želje, ciljevi, smernice, težnje i aktivnost, dve trećine dolazi od onoga od čega bežimo, a jedna trećina od onoga čemu težimo. I danas u ovoj popularnoj varijanti da ima puno literature na te teme i tako dalje, ljudi zaboravljaju one dve trećine, a to je od čega bežimo. I preduslov da čovjek shvati od čega beži u životu je da iskoristi samosvest kao jedino čovjeku datu mogućnost da dijagnostikuje sebe, da odgovori na pitanje ko sam, šta sam, kako živim, da li je to to što hoću i tako dalje. Da li sam zadovoljan ili ne. I naravno onda zbog toga što postoji realna šansa da uočimo, da spoznam nešto što ne bi voleo, ne bi želeo da saznam o sebi, o svom životu i tako dalje, onda gnjuramo ono sindrom Noja, ponašamo se po principu relativizacije, kako je drugima, meni nije tako loše i tako dalje. I naravno onda nema tog nekog boljitka, znate. A u stvari, stvari su veoma jednostavne. One nisu lake, ali su jednostavne. A mi pravimo zamenu teza. Isto kao što umjesto da tražimo odgovore na pitanje kako da ostvarim nešto, mi idemo u varijantu izgovora zašto to ne mogu, zašto je drugima lakše i tako dalje. I onda još upadamo u treću grešku, a to je da zaboravljamo smo ljudi. Ljudi imaju osobinu i mogućnost da modeliraju. Znači da uočim principe vaše uspešnosti i vaših postignuća, a da onda te principe primenim na svoj život. Primenim i da, a ne da zavidim. Pa jeste, vi pogledajte naokolo koliko karikatura se naokolo šeta. Ništa ne uspeo kao uspeh, jel da? I svi žele da su uspešni i da su ta samoaktualizacija. Ali niko da zapne. Pa ne, ali poenta je u tome što nije neko uspešan zašto nosi Versace gaće. Ali kada se objavi u tabloidima da on ide u Versace gaćama, onda svi nose Versace gaće i misle da će biti, da će oni biti uspešni. Tako da koristi malo vulgarnu metaforu, ali je to. Da, ali šta se dešava recimo ljudi kada krenu putem spoznaje, dakle vraćanja ka sebi izvorno i uopšte, dakle, kada slede taj neki put ka napretku i onda izađu iz zone komfora, jel? I osete nekako, kako da kažem, možda čak i na nesvesnom nivou određen strah, jer su tu gde je, kako kažete, nesigurno. I šta onda učiniti? Kako onda ostati? Dakle, jesu li onda ciljevi i motivi također dobar pomagač? Evo, gledam kolegu koji šeta naokolo iza kamere sa slušalicama. Znate, naša percepcija i naše emocije se kreću određenim sistemima, da ne davim auditorijum, ali prolazi neposredno ti impulsi, ta biohemija, prolazi neposredno uz amigdale, zato kažem stereo efekat, to su centri straha, to su oni animalni delovi u nama, znate. I ako čovjek nema jasno kuda ide, ako nema viziju, ako nema nepokolebivu veru u sebe, spremnost da plati cenu, da istraje i tako dalje, onda je to varijanta, znate, gde ga taj strah i to, taj strah ga zaustavi, napravi testeru u životu. I to je ono što je Tolstoj rekao, kaže, ako budete zastajkivali i gađali kamenjem svakog psa koji na vas laje, nećete nikad nigde stići. Znate, ali ako ne znaš kuda ideš, da god sigurno si na pogrešnom mjestu. I samim tim imamo tu paradoksnu situaciju, da ljudi žive u negativu. Evo, uzmite vaše koleginice, neudate, mlade i tako dalje, žene, pa kažete, ajde mi opiši kakvog bi đuvegiju htjela, kakvog mladoženju. Pa će krenuti, neću da pija, neću da me bije, neću da se kurva, neću da se kocka i tako dalje. A kaže, a kakvog bi htjela, e, to još nisam razmišljala, znate. A poenta jeste da se stvari dešavaju onda kada nepokolebivo verujemo u postignuće, ali nam je pre svega to postignuće jasno. Većina ljudi se kreće usmerena putevima. Ja? Idemo sad ne znam gde, zato što je tamo bolji put i manja je gužva, pa znamo šta ćemo tamo. Ali znate što je to nekako, čini mi se, jako važno, da u svojim ciljevima ne slušamo okolinu šta nam govori. Mi jesmo malo društvo koje voli da sapliće i zna o svemu sve najbolje, dakle, pa onda kada neko ima dobar i jasan cilj, ukoliko kaže, oni kažu, pa da, prevelika su ti očekivanja ili daleko pucaš, spusti se na zemlju, u svim segmentima života, pa i ljubavi koju ste pomenuli. Zašto je to tako? Pa tako je zato što dogod postoji jedan uspešan, dogod postoji jedan nasmejan, dogod postoji jedan pozitivan čovek ili žena, to smeta okruženju. Zato što neće moje dete doći i reći, tata, zašto mi ne idemo na more, ili zašto si ti stalno namrgođen, ili tata, zašto ti piješ, ili ne znam, zašto biješ mamu. Ja neću se braniti time
Što ću reći, znaš, sine, to je zato što sam ja loš čovek, to je zato što sam ja buba lenja, zato što sam probaš, zato što sam gubitnik u životu i to, nego onaj što je takav, kakvog me uzimaš za primer, on je banda, on je korumpiran, on je ovakav, on je narkoman. Krivo mi je društvo, krivo mi je mas, krivi su mi svi. I taj odbrambeni mehanizam gde branimo te svoje zone komfora i svoj integritet, a koreni su vrlo jednostavni. 4/5 naše ličnosti je podsvest. Vaša, moja podsvest, ona ne poznaje drugog, poznaje samo nas. Mi smo za nju najhaj, najbolji, najlepši, najpametniji i tako dalje. I samim tim svi drugi su superponirani, oni su s druge strane, jel da? I u tom nekom ratu mi zaboravljamo da nije poenta pobediti drugog, nego pobediti sebe. Nije poenta biti bolji od drugog, nego pre svega biti bolji najbolja verzija sebe i tako dalje. Mi ćemo najaviti dakle, predavanje, odnosno susret 5. novembra u Sava centru i pozvaćemo Beograđane i sve ljude koji tih dana budu bili u našem gradu. Ali šta će zapravo oni tamo moći da čuju? Sad ću vam objasniti. Meni je žao, ali je činjenica da je tako, jer rekao sam, gravitacija mediokriteta je veoma izražena. U sendviču raznih muzičkih ponuda, koncerata, dešavanja, modnih pista i ostalog, u gomili naslova vezani za silikonke, za ovakve, onakve, možda to nije dovoljno ljudima jasno. 5. novembra će se desiti nešto izuzetno u ovoj zemlji. Desit će se zato što će doći Bob Proctor, koji je jedan od svetskih ikona ovoga o čemu pričam. Znaju ga ljudi po filmu Tajna, čiji je on uvodničar. Ne znaju verovatno da je sve to na bazi nehercijanskih talasa i onoga što su aktivnosti bile Nikole Tesle i tako dalje. Prvi put dolazi Bob Proctor u naše krajeve. Bob Proctor, koji je direktno naslednik onoga dela, jel da, Napoleona Hila, upravo tih principa, uspeha i tako dalje. I ja imam čast i zadovoljstvo da sam domaćin Bobu Proktoru, uvodničar u Sava centru gde će biti celodnevni seminar i posle toga ću biti ono što kažu, znate verovatno priču o kalifi, jel da, kad je odlazio u Samaru, pa kad mu je rekao njegov drug iz škole, iz Metrese, kaže: molim te, zastani ispred moje kuće i samo mi nešto šapni. I kaže, oj, zašto? Pa kaže, zašto ti ćeš biti jedan dan u Samarije, kad ti odeš, ja ću biti kalif umjesto kalifa. Ja ću posle toga imati webinar, trosatni za sve učesnike seminara, pa ću imati za one koji imaju, da kažem, neke više pakete, skuplje pakete ulaznica, imaću i poludnevni seminar, imaću online konsultacije i tako dalje. Teme su koje? Pa teme su upravo lični razvoj i kako primeniti to što će Bob Proctor učiti i korporativno i individualno, zato što, znate, ne može preko noći. Ono što može jedna žena za 9 meseci, to ne može 9 žena za mesec dana. Mi živimo u instant vremenu u kome bi svi nešto na brzinu da dodaju, ono, politre vode zamute i sad bude ne znam šta. To tako ne može. Prvo, baš zbog tih promjena paradigmi, zbog promjena tih naših navika i moždanih mapa, a s druge strane, promjena koja treba se desiti i korporativno u okruženju, zato što svi oni koji su usred nedostatka dokaza, rupa u zakonu i tako dalje, napravili nešto u poslovnom smislu i tako dalje, oni ne mogu da prihvate da bi mogli 10 puta i 100 puta više napraviti u uslovima u kojima bi primenjivali određene postulate, istrajavali i tako dalje. I tu su glavne kočnice, zato što rol modeli u neretkim slučajima su ljudi ili okruženja koja to nisu kao trajna vrednost. Jer tu postoji jedna diskrepanca, postoji jedan princip, a to je da ko uraste u materijalno, a nije ga otpratilo intelektualno, emotivno, duhovno, taj neminovno propada i osipa se to materijalno bogatstvo. I obrnuto, onaj ko radi na sebi, ko radi na korporativnoj kulturi, ko je u varijanti da je to organizacija ljudi koji uče, koji se utimljavaju i tako dalje, neminovno će se, pošto život ne trpi vakum, jel da, desiti da se i to popuni i materijalnim postignućem, ali zato je potrebno vreme, potrebna i strajnost. Strpljenje i rad. A od Boba Proctora, od mene, koji u krajnjoj liniji to radim u 50-ak zemalja sveta, jedino što da sam neki Aga Kava ili John Smith, onda bi to ovde bilo pitkije, znate, a ovako doktornik napolju je pojam, a ovde je jedan od.
tu tehnologiju možemo da naučimo ljude i da to bude nešto što se može modelirati i primeniti. A rekli ste lepo, imamo puno savjetodavaca naokolo. Nažalost, jedan omiljeni hobi na Balkanu su trpanje nosa u tuđ krevet, novčanik, kuhinju i tako dalje. Ali u varijanti u kojoj realno kad pogledate, to su ljudi koji nemaju ni lični, ni poslovni i tako dalje kredibilitet. Njihova vrednost je ta što se trpaju i što su svuda prisutni, mirođija u svakoj čorbi. Kažu, tada ego dobija svoju potpunjenje. Pa jeste, ali pazite, ako imamo pred sobom čoveka koji je pomogao stotinama korporacija da se razviju, a hiljadama ljudi da naprave stvarno od života, da postignu prvo taj momentum, a kasnije naprave maksimum u tom svom životu. Ako imate u krajnjoj liniji mene koji sam prošao svašta u životu za ovih 64 godine. Zašto ne čuti, zašto ne probati, zašto nešto ne primeniti? Samo ste upotrebili ovu reč koju ne sme niko da upotrebi u mom prisustvu, to je probati. Najgore je probati, zato što vas sigurno stiže da Bog da ima, pa ne imao. Znate, ako rešite, odluka mora biti kvalitna. Ali nekako ljudi vole da se uvere, mislim, ljudi nekako dok ne vide da nešto funkcioniše, oni neće ni poverovati u to. Apsolutno. Međutim, nevolja je u tome što, znate koja je tu analogija? Kada detetu koji je u prvom razredu, kao moj sada najmlađi đak, jel da, sin, koji je u prvom razredu pokažete, ne znam, test iz fizike za sedmi razred, on će se raspakati i reći ja neću da idem u školu. Već i šestog razreda taj test u sedmom neće izgledati tako strašno. Dakle, korak po korak. Pa korak po korak, da. I najduži put se kaže ide korak po korak. Još samo kratko, toliko nam je vremena ostalo. Ljudi koji žele da uzmu učešće u seminaru, u webinaru također, dakle, kako mogu da se priključe? Bob Proctor u Beogradu je sajt preko koga mogu dobiti sve informacije. Preko Evertima, preko tog sajta i tako dalje, mogu obezbediti sebi mesto. I posebno apelujem na kolektive, na javna preduzeća, na samoupravne zajednice i tako da, na opštine, kako god. Znači celine da se uključe, zato što tu je ključ. Njima to treba. Hvala puno. Dakle, dr. Nikola Čanak bio naš gost. Čuli ste i svakako ste se zainteresovali za ovu priču, a mi u emisiji za Beograd vas gotovo svakodnevno posjećamo na ovakve vrste sadržaja. Pa dakle, svako usput nešto nauči za sebe i prepozna se u nekoj priči.